Obretenje česne glave svetog slavnog proroka pretiče i krstitelja gospodnja Jovana. Kada česna glava svetog Jovana pretiče bi posečena, dobije na tanjiru pogana igračica i odnese materi svojoj Irodijadi. Ona onda jezik svetiteljev, koji izobličavaše njeno bezakonje, izbode iglom i, pošto se do mile volje naruga česnoj glavi, ona ne dopusti da je sahrane zajedno sa telom, jer se bojaše da prorok Jovan nekako ne vaskrsne ako bi se glava njegova stavila uz telo njegovo i on je stane opet izobličavati. Stoga ona naredi da se telo njegovo baci gde bilo. No učenici Jovanovi dođeše noću i tajno uzeše telo njegovo i sahraniše u samarijskom gradu Sebastiji. A glavu njegovu Irodijada zakopala u dvorcu svom na nekom skrivenom i bezčesnom mestu duboko u zemlju. O tome znađaše Jovana, žena Huze, dvorjanina Irodova, koju sveti Luka spominje u evanđelju. Žaleći nevino ubijenog velikog svetog proroka Jovana i što se bezčasti njegova časna glava, ona je tajno iskupa noću, položi u zemljani sud i odnese i sahrani na gori Eleonskoj, na imanju Irodovom. A kada dođe do Iroda glas o Isusu, on sa Irodijadom pomisli da to nije Jovan vaskrsao i potražiše glavu Jovanovu, ali je ne nađeše. I to ih veoma zabrinu. I reče Irod dvorjanima svojim za Isusa ovako: to je Jovan krstitelj koga ja posekuh. On ustade iz mrtvih i zato čini čudesa. Sveto evanđelje po Marku. Posle mnogo vremena, neki znameniti vlastelin carski po imenu Inokentije, poverovavši u Hrista, napusti svet, dođe u sveti grad Jerusalim, kupi ono mesto koje nekada bejaše Irodovo imanje, napravi na njemu keliju sebi, zamonaši se i življaše u Bogu. Hoteći pak da sazida sebi malu crkvu od kamena, on kopaše duboko i po Božjem promislu nađe zemljani sud i u njemu glavu. Po nekim čudesima koja se u tome vreme dogodiše i po Božjem otkrivenju, on saznade da je to krstiteljeva glava. I čuvaše je česno ko sebe. No, videvši mrzost opustošenja na mestu svetom, jer u ta vremena idolopoklonstvo carovaše svuda i neznabošci svojim poganim i odvratnim žrtvama skrnavljahu sveta mesta u Jerusalimu, ovaj Inok zakopa opet na istom mestu svetu glavu pretečnu. To on učini pred svoju smrt, da je posle njegove smrti ne bi snašlo neko bezčašće. I tako sveta glava pretečina bi sakrivena na nekadašnjem imanju Irodovom, a gde sada beše Kelija i mala crkva Inoka Inokentija. Posle njegove smrti one opusteše i u toku vremena se srušiše i sa zemljom sravniše. I opet mnogo godina niko nije znao za česnu glavu Jovanovu. Kada car Konstantin Veliki prosveti sebe svetim krštenjem i preko svoje majke svete Jelene očisti i obnovi sveta mesta u Jerusalimu i sveta vera svuda cvetaše i kao sunce sijaše, dva inoka sa istoka dogovoriše se da otputuju u Jerusalim
i poklone se čestnom i životvornom krstu koji carica Jelena beše pronašla i grobu gospodnjem i vide sva sveta mesta. I došavši u Jerusalim, oni obilazahu sva sveta mesta, klanjahu im se i moljahu se. I jednome od njih javi se u snu sveti Jovan Preteča, naređujući mu da iskopa iz zemlje česnu glavu njegovu i pokaza mu mesto gde beše sakrivena. Prenuši se iz sna, on to ispriča svome drugu. Ali ovaj, smatrajući to za pust san, ne htjede da veruje u to i druga svog razuveri. Iduće noći opet se sveti preteča javi u snu obojici svakome posebno i reče im ovako: odbacite svako neverje i lenost i učinite što vam se naređuje. I ustavši, oni ispričaše jedan drugome o viđenju i otiduše na ono mesto kojim bi pokazano u snu i kopavši pronađeše svetu glavu krsteljevu i to neiskazano blago, položiše ju vreću od kamlje dlake i krenuše u svoju postojbinu. U to vreme jedan čovek iz grada Emese, po zanatu lončar, zbog siromaštine ostavi svoj grad i suprugu i pođe u drugi kraj. Na putu stiže ova dva inoka, pridruži im se te putovahu zajedno. A inoci daduše svom saputniku da nosi vreću sa česnom glavom. Čovek pak ovaj i ne znađaše šta je u vreći. I gle, javi mu se sveti preteča i reče: ostavi svoje putnike i beži od njih sa tom vrećom što ti je u rukama. A ovo svetitelj naredi, pošto vide nehat i lenost onih inoka. Jer prvo nisu poverovali njegovom javljanju, a zatim nisu hteli sami da nose česnu glavu njegovu, nego su je poverili čoveku prostom i nepoznatom. Osim toga, sveti preteča je želeo da učini dobro ovom siromašku i da ga postakne na dobar i bogougodan život. Lončar posluša svetitelja, sakri se od inoka i pobeže od njih i vrati se kući svojoj noseći kao skupoceno blago krstiteljevu glavu, dragoceniju od svih bogatstava. Nje radi Bog blagoslove Lončarevu kuću svakim obiljem i on življaše u velikom izobilju nasuprot nekadašnjem zlopaćenju i od bogatstva svoga udaljivaše ništima i ubogima. Znajući da je izmolitelj i vinovnik tolikih njegovih blaga sveti Jovan Preteča, on počitovaše glavu njegovu kao što treba. Svaki dan je kađaše i sveće paljaše i moljaše se. I tako provođaše vreme života svog. A pre svoju smrt on, po želji samoga svetoga preteče, položi česnu glavu njegovu u jedan zemljani sud, pa ovaj sud metnu u jedan kopčežić koji zapečati i predade svojoj sestri, kojoj podrobno ispriča kako zbog te svete glave on od siromaška postade veliki bogataš. I naredi sestri da tu svetu glavu ima u velikoj česti, čuvajući je s pobožnošću i strahom, i da sandučić ne otvara dok joj sam sveti preteča ne bude naložio. Ustojoj naredi da pred smrt svoju uruči sandučić nekom bogobojažljivom i vrlinskom čovjeku. I tako česna i sveta glava pretečina prelazaše od jednoga drugome od ruke do ruke mnogih. Potom dođe do nekog monaha i prezvitera po imenu Evstatije,
koji življaše u jednoj pećini blizu grada Emese. On pak beše zloveran, jer pripadaše Arijevoj jeresi. I dolazahu k njemu bolesnici i seljivahu se čudesnom blagodaću, koja ishođaše iz pretečine glave, koju je on tajno čuvao. Ali inok taj, krčmareći blagodaću Božijom, lopovski je pripisivao ta čudesa sebi i svome jeretičkom zloverju, skrivajući od ljudi istinu i na taj način mnoge je pridobijao za svoje zloverje. No svi u gradu Emesi saznadoše za njegovo zloverje. I episkop se dogovori sa knezom, te poslaše da ga proteraju iz one pećine i iz okoline grada Emese. On zamoli one što behu došli da ga proteraju, da mu dopuste da ostane još jedan dan u pećini, obećavajući da će sutra sam otići. I oni mu dopustiše. I on noću zakupa sud sa svetom glavom u pećini, duboko u zemlju, nadajući se da drugom prilikom dođe i krišom je izvadi i opet njenim čudotvorstvom produži utvrđivati svoje zloslavlje. Ali mu se nada ne ostvari, jer čim on napusti pećinu, u njoj se nastaniše pravoverni i vrlinski inoci, te jeretik taj nije više mogao ući u nju i ukrasti sakriveno u zemlji duhovno blago. Posle nekog vremena, pošto se tu sabra mnogo bratije, osnova se pri toj pećini manastir, a za svetu glavu pretečinu niko ne znađaše, pošto beše pod zemljom. Posle mnogo godina pronađe je Merkel, arhimandrit te emesijske obitelji, pri pećini muž dobrodeteljan. O tome sam on kazuje ovako: blagosloven Bog Isus Hristos, što je udostojio mene, slugu svoga Markela, da budem gledalac viđenja koje mi bi otkriveno u noćnom snu 18. februara u sredopusnu nedelju svete velike četrdesetnice. Videh i gle, sva vrata naše obitelji behu otvorena. Uplaših se i pomislih da izađem da ih zatvorim. I opet videh rijeku gde teče na vrata naše obitelji. Začuđen mišljah otkuda tolika voda. I kada o tome razmišljah, čuh glas mnogih horova koji su sa šumom dolazili k nama po vodi sa istoka. I svaki hor govoraše zasebnim jezikom i klicaše ovako: evo, javlja se sveti Jovan Krstitelj Hristov. Kličući tako, horovi uđeše u manastir. A ja napustih vrata i posmatranja reke i sav prestravljen po trčah i popeh se na vrh lestvice. Sa njega ugledah u obitelji dva dvora, jedan prema zapadu, a drugi prema jugu, i veliku crkvu između njih. I svaki hor ulažaše u dvor, što je prema zapadu, i otuda iđaše u crkvu, i poklonivši se u crkvi, izlažaše na južne dveri. I kada prestade povorka horova, opet čuh glas drugih koji su klicali i govorili: evo svetog velikog Jovana Krstitelja. Pogledah i vide ga u crkvi i sa njim još dvojicu, jednog s desne, a drugo s leve strane njegove. I odmah stadoše horovi prilaziti k njemu jedan po jedan i uzmehu blagoslov od njega. Reši se ja da mu priđem i isprosim od njega blagoslov. I posle sviju, ja sa strahom i trepetom uđoh na druga vrata, padoh ničice pred njim na zemlju
i kosnu se nogu njegovih. On me podrže i zagrli me s ljubavlju, dodirujući usne moje svojim svetim usnama, pa izvadi iz svojih nedara sasud pun meda i dade mi ga govoreći, primi blagoslov. I to rekavši, on pođe. Idući za njim, ja videh ognjeni stup gde ide pred njim i uplašivši se, ja se probudih. Pošto prođe dan, ja uveče naredih brati da pevaju psalme po propisnom pravilu. I kad pevahu, brat Isakije podiže oči svoje i kroz prozorčić vide svetlost gde gori u crkvi Svete Pećine, gde je bila sakrivena česna glava Svetoga Jovana, za koju mi nismo znali. Ugledavši svetlost, brat povika, Gospodine moj oče, eno vidim gde svetlost gori u Svetoj Pećini, a ja mu rekoh, ne boj se, brate, nego se prekrsti i ćuti. Posle 5 dana, dok sam spavao u ponoći, neka ruka me kucnu 3 put u desni bok i glas mi neki reče, eto vama sam darovan, ustani i idi za zvezdom koja će ići pred tobom i gde te ona odvede, tamo raskopaj zemlju i naći ćeš me. A ja se od straha i trepeta trgoh od sna i sedoh i videh zvezdu gde stoji pred vratima kelije u kojoj bejah i uplašen silno, ja se prekrstih i iziđoh, i zvezda iđaše predamnom i idući za njom uđeh u pećinu. I kada me dovede do mesta gde beše česna glava Svetog Jovana preteče, ona postade nevidljiva. Ja se onda poklonih Gospodu, pavši licem na zemlju i dugo se molih. Zatim upalih sveću i tamjen, uzeh motiku i stadoh kopati prizivajući Gospoda. Dok sam kopao, silno je odjekivalo, jer je zemlja bila tvrda kao kamen. Posle dugog i zamornog kopanja, naiđoh na opeke koje ukloniš. Tada ugledah ploču od kamena. I kada nju s velikom mukom izvadih, pronađoh svešteni i manonosni sud u kome beše česna i blažena glava. Obuzet radošću i strahom, uzeh sveću i tamjan i usudivši se da dodirnem, poklonim se i opet pokrih onaj česni sud i pođoh iz pećine. I gle, srete me na vratima svečesni arhimandrit Genadije koji beše došao u našu obitelj, uvede me u pećinu, satvorim molitvu i posle molitve stade mi kazivat svoje viđenje. Videh, reče, kako obojica stojimo na ovome mestu gde se sada nalazimo i mnogo ječmenih hlebova koji behu čisti i svetli od sunca. Zatim ugledah bezbroj ljudi koji ulazah u pećinu i iz ruku naših uzmehu one hlebove. I hlebovi ne samo ne nestadoše, nego se još umnožavahu. Čuvši ovo od ave Genadija, meni bi jasno da mu je to viđenje bilo od Boga i označava nepresušnu blagodat krsteljevu koja je htela da se na tom mestu daje svima obilno. I ja onda ispričah njemu svoje viđenje i pokazah mu to pronađeno skupoceno blago, koje kad vide, on se veoma obradova. I stado smo se dogovarati šta da radimo. Ja sam želeo da nikome o tome ne govorimo odmah, niti da izvestimo pastira crkvenog episkopa Emesijskog Uranija, nego da najpre ovu tajnu saopštimo blaženom starcu ocu Stefanu, prvaku isposničkog podviga u Daromijskom manastiru, pa on neka potom kaže episkopu sa kojim je bio prisni prijatelj. No, kada dođo smo u Daromijski manastir,
ne zateko smo avu Stefana, pošto beše otišao da obiđe druge svoje manastire. Tada posla smo po pobožnog đakona Kirjaka, koji beše u gradu pri sabornoj crkvi. On dođe i pošto nas pozdravi u Hristu, kaza nam viđenje koje je imao u snu, po svemu slično viđenju koje vide divni Genadije. I mi mu kaza smo tajnu našu o svetom preteći. Na to đakon Kirijak reče i Ava Genadije ga podrži da se o tome odmah izvesti episkop. Ali ja sam bio mišljenja da čekamo dok se starac Stefan vrati iz okolnih obitelji. I čeka smo 5 dana, ali kad dođe subota i mi seđa smo u razgovoru, ja se iznenada sruših na zemlju i padoh bolestan u postelju od iznenadne bolesti, tako da ne mogah ustati niti što raditi. Genadije i Kirijak se začudiše bedi koja me snađe i pripadoše molitvi k Bogu za mene. Posle molitve oni mi rekoše: ne reko smo li ti da tajnu treba saopštiti episkopu? Čuvši to, ja osudih sebe što sam dotle tajio takvu tajnu koju je radi slave Božije trebalo odmah objaviti. I ležah bolestan. A kad bio veče posle propisanog bogosluženja, dođeše k meni svečesni muževi Genadije i Kirijak i rekoše: mi smo se zarekli da ovu tajnu saopštimo episkopu za vreme jutrenja, pre no što se sunce rodi. A ja im odgovorih: dobra je vaša namera, braćo, i neka bude kao što ste rekli. I čim ovo izjavih da se slažem s njima, odmah me bolest napusti i ja ozdravih. I onda smo svi zajedno u grad, pre zore, i sretao sam episkopa kada je po svršenom jutrenju izlazio iz crkve i zakazao sam mu sve o javljenju česne glave svetoga pretiče. On se tome veoma obradova i naredi nam da nikome o tome ne pričamo i da idemo u manastir. A kada se razdani, on sa prezbiterima i đakonima dođe u naš manastir. I pošto saborno odsluži svetu službu, on priđe onome mestu gde beše sasu sa svetom glavom. I kada đakon vozglasi: preklonivši kolena, Gospodu se pomolimo. Mi svi pado smo ničice na zemlju. I episkop Uranije pročita molitvu. I po završetku molitve izvadi iz zemlje sasud sa česnom glavom. A sa episkopom beše i prezbiter, kome ime beše Malh. Ne verujući, on reče: otkuda ovde glava pretečina? I drznu se, te stavi ruku na sasud i dodirnu kosu česne i sveslavne glave i odmah mu se ruka osuši i prilepi za sasud. Videvši ovo čudo, svi se udiviše. Tada se pastir sa prisutnima usredno pomoli Bogu, te kažnjeni prezviter jedva otrže ruku od sasuda, ali ostade bolestan. Onda bogugodni pastir sa celokupnim klirom crkvenim uze osvećeni sasud sa blagom u njemu, unese u svetu crkvu i položi u svetom oltaru. I tu ostade dok u gradu Emesi ne bi podignut zaseban božanstveni hram svetom preteči i blagoljepije dobi svoju krunu. Kada je sveta glava imala da se prenese u novi hram, krstelj se javi u viđenju neverovašem prezbiteru i naredi mu da za vreme prenošenja stavi na sasud bolesnu ruku svoju i ozdraviće. I učinivši to, prezbiter odmah poluči isceljenje. Dovde je kazivanje blaženog Markela. Još i sveti Simeon, metafrast u žitju prepodobne Matrone,
piše o obretenju česne glave pretečne ovako. U to vreme čovek neki orući svoju njivu, vide na jednom mestu gde beše ona pećina i manastir, oganj gde izlazi iz zemlje. I to vide ne jednom, nego mnogo puta. Jer se mnogo dana javljao plamen iz zemlje. Stoga taj čovek ode u grad u onaj dan u koji i Markel s Genadijem i Kirijakom behu došli k episkopu i izvesti episkopa Emesijskog Uranija. Videši da je velika stvar po sredi, episkop sa sveštenstvom odide na to mesto, u pećinu u kojoj je nekada živeo jeretik Evstatije. I pošto satvori molitvu, naredi da se na tom mestu raskopa zemlja. Kad to učiniše, bi nađen sasud, u kome je bilo ne zlato ili srebro, nego dragocenije od svih zemaljskih blaga, a to je glava svetog Jovana Pretiče i krstitelja gospodnja. I pronese se glas o tome svuda. I sleže se silan svet ne samo iz grada Emese, nego i iz svih okolnih gradova i sela. A dođe iz manastira svog i prepodobna matrona sa svima sestrama da se pokloni pronađenoj glavi svetog Jovana. I česna glava ta istoči iz sebe miomirisno miro i sveštenici mirosahu tim mirom sabrani narod, praveći svakome krst na čelu. Od toga mira uze u mali sasudić i prepodobna matrona, želeći da odnese svoj manastir radi blagoslova. Ali se silan narod tiskao tako da nije mogla proći. Neki pak, koji osjetiše da ona ima svetu miro, moljahu je mnogo da ih miroše tim mirom, pošto nisu mogli da dođu do svešnika. I ona primorana mirosaše ih. Obrete se tu i neki slepac, koji od rođenja svog ne beše video svetlosti. I on moli matronu da i njega miroše svetim mirom. I ona mu pomaza oči i on odmah progleda. Toliko sveti metafrast o česnoj pretečnoj glavi. Posle mnogo godina ta sveta glava bi svečano preneta iz grada Emese u Carigrad i česno položena u divnoj crkvi pretečnoj na mestu Evdomon. A posle dugo vremena, kada nastade ikonoboračka jeres, ikonoborci su ne samo svete ikone, nego i svetiteljske mošti spaljivali, u more i u reke bacali, nogama gazili i na druge razne načine bezčastili. Tada neki pravoslavci, bežeći iz prestonice prepune jeretičkog bezakonja, tajno uzeše sa sobom krsteljevu glavu i odneše u Koman, gde se nekada sveti Jovan Zlatoust predstavio. I tamo je u jednom srebrnom sudu opet sakriše u zemlju. I ostane tamo nikome znana sve do cara Mihajla, sina Teofilova i matere njegove carice Teodore, koji učvrstiše pravoslavlje. U njihovo vreme, po Božijem otkrivenju, ona bi opet pronađena i presvetim patrijarhom carigradskim Ignjatijem preneta u Carigrad u čast i slavu Hrista Boga našega sa Ocem i Svetim Duhom slavljenog vavek. Amin.